Arthur Conan Doyle. Prazna kuća. Bilo je to u proleće 1894. godine, kada je slučaj ubistva plemenitog Ronalda Edera, izvršen pod veoma neobičnim i neobjašnjivim okolnostima, privukao pažnju celog Londona i zaprepastio otmeno londonsko društvo. Pojedinosti tog zločina otkrila je javnosti već policijska istraga, ali mnoge druge okolnosti su ostale nepoznate, jer je slučaj za tužilaštvo bio toliko jasan da nije bilo potrebno da se iznose sve činjenice. Tek sada, posle skoro punih 10 godina, mogu da saopštim i nešto o karikama u tom lancu neobičnih događaja. To je krivično delo već samo po sebi bilo zanimljivo, ali ja sam ga zapamtio više po njegovoj zanimljivosti i njegovim neverovatnim posljedicama koje su me uznemirile i uzbudile, više od bilo kog drugog događaja u mom burnom životu. Zato me i sad, nakon toliko vremena uzbuđuje, pa osjetim da me svog prožima izvestan osjećaj radosti, čuđenja i neverice. Moram reći onim čitaocima koji su pokazali interes za one površne osvrte o mislima i akcijama izuzetnog čoveka, da me ne osuđuju što ih nisam izvestio o svim pojedinostima ovog kriminalnog slučaja, iako verujem da bi bila moja obaveza da me u tome nije sputavala izričita zabrana mog prijatelja. Zabrana koja je povučena tek krajem prošlog meseca. Može se zamisliti da me je lično prijateljstvo sa Sherlockom Holmesom podstaklo da se ozbiljno pozabavim mnogim kriminalističkim slučajima i zato ni posle njegovog nestanka sa životne pozornice nisam nikada propuštao priliku da pažljivo pratim sve probleme ove vrste koji su objavljivani u javnosti i da u više navrata pokušam, zbog sopstvenog zadovoljstva, da lično primenim neke Holmesove metode pri njihovom rešavanju, iako samo sa relativnim uspehom. Međutim, ni jedan od tih slučajeva nije me toliko privukao koliko tragedija Ronalda Edera. Čitajući dokazni materijal iz istrage na osnovu koga je doneta presuda o ubistvu sa predumišljem, koji je izvršila neka nepoznata osoba ili nekoliko nepoznatih osoba, osjetio sam više nego ikada koliko je naše društvo izgubilo smrću Sherlocka Holmesa. Ovaj me je neobičan slučaj čvrsto uverio da su neke pojedinosti u njemu bile kao stvorene za Holmesa i da bi, zahvaljujući oštrini duha i izuzetnom smislu za zapažanje najboljih stručnjaka za istraživanje kriminala u Evropi, izvesne preduzete policijske akcije u najmanju ruku bile pojednostavljene, ukoliko ne bi bile i sasvim otpale. Čitav dan sam tokom redovnog obilaska prevrtao u mislima ovaj slučaj, ali nikako nisam mogao da dođem do nekog rešenja koje bi mi izgledalo uverljivo. Ponovit ću ukratko činjenice koje su na kraju istrage objavljene javnosti, mada time dovodim sebe u opasnost da čitaocu ponavljam nešto što mu je već poznato. Plemeniti gospodin Ronald Eder bio je drugi sin grofa od Maynuta. U vreme njegovog rođenja guvernera jedne od kolonija u Australiji. Ederova majka se vratila iz Australije da bi operisala sivu mrenu na oku i stanovala je zajedno sa sinom Ronaldom i ćerkom Hildom u Park Lane-u broj 427. Mladić se kretao u najboljem društvu i, koliko je bilo poznato, nije imao ni neprijatelja ni nekih naročitih poroka. Verio se sa gospođicom Edith Woodley iz Castersa, ali je veritba bila potom raskinuta međusobnim sporazumom i nije bilo znakova da je iza toga ostalo neko duboko osjećanje. U svakom drugom pogledu, njegov se život odvijao u uskom i konvencionalnom okruženju, jer je bio čovek običnih prohteva i mirne prirode. Pa ipak je tog bezbrižnog mladog aristokratu snašla sasvim neobična iznenadna smrt između 10 i 11 sati i 20 minuta u noći 30. marta 1894. godine. Ronald Eder je voleo karte i stalno je igrao, ali nikad za neke opasne svote. Bio je član kartaških klubova Baldwin, Cavendish i Bagatelle. Utvrđeno je da je na dan svoje smrti igrao posle ručka partiju Vista u tom poslednjem klubu, a u istom klubu je igrao karte i predveče. Iskaz partnera koji su igrali sa njim. Gospodin Mayer, Sir John Hardy i pukovnik Moren potvrdili su da su igrali Vist i da je igra bila izjednačena. Eder je možda izgubio 5 funti, ali ne više od toga.
Kako je bio prilično bogat, taj gubitak verovatno nije mogao da ga uznemiri. Kartao se istina skoro svakog dana u jednom ili drugom klubu, ali bio je pažljiv igrač i obično je ustajao sa dobitkom. Iz izjava svedoka proizlazilo je i to da je nekoliko nedelja ranije u paru sa pukovnikom Morenom dobio čak 420 funti od Godfrija Milnera i Lorda Balmorela. Toliko o njegovoj neposrednoj životnoj istoriji kako je utvrdila istraga. Te večeri, kada se dogodio zločin, vratio se iz kluba tačno u 10 sati. Njegova majka i sestra provodile su večer u poseti kod rođaka. Služavka je izjavila da je čula kako je ušao u prednju prostoriju na drugom spratu, koja mu je uglavnom služila kao dnevna soba. Devojka je zapalila vatru, a zbog dima je otvorila prozor. Iz sobe se ništa nije čulo sve do 11.20, kada su se Lady Maynard i njena ćerka vratile. Pošto je htjela da mu poželi laku noć, pokušala je da uđe u sinovljavu sobu. Soba je bila zaključana iznutra i nije bilo odgovora na dozivanje i kucanje. Tek uz pomoć slugu, vrata su silom razvaljena. Našli su nesrećnog mladića kako leži pored stola. Glava mu je bila strahovito unakažena od rasprskavajućeg metka, ali nikakvo oružje nije pronađeno u sobi. Na samom stolu nalazile su se dve novčanice, svaka od 10 funti i još 17 funti i 10 šilinga u srebru i zlatu poslaganih prema vrednosti. Nađen je jedan list papira sa ispisanim imenima nekih članova kluba i brojevima, pa se pretpostavilo da je, pre nego što ga je snašla smrt, obračunavao gubitke i dobitke na kartama. Ispitivanje okolnosti doprinelo je da slučaj postane još kompleksniji. Prvo, nije nikako mogao da se objasni zašto je mladi čovjek zaključao vrata iznutra. Postojala je mogućnost da je to mogao da uradi ubica pa da pobegne kroz prozor. Visina je bila 20 stopa, a ispod žbun irisa u punom cvatu. Međutim, ni na zemlji ni na cveću nije bilo znakova narušavanja, a netaknut je ostao i uski travnjak koji je razdvajao kuću od ulice. Bilo je zato očigledno da je mladić sam zaključao vrata. Kako ga je onda snašla smrt? Na prozor se niko nije mogao popeti, a da ne ostavi za sobom trag. Ako pretpostavimo da je neko pucao kroz prozor, pucanj bi se morao čuti kada je došlo do tako gadne smrtonosne rane. Park Lane predstavlja živu saobraćajnicu. Pri tome treba još dodati da se na stotinak jardi od kuće nalazi i fijakerska stanica, a pucanj niko nije čuo. Pa ipak čovjek je bio mrtav. Pod tim okolnostima se dogodila misterija u Park Lane-u koja je dodatno komplikovana potpunim nedostatkom motiva, jer mladi Eder, kao što sam već rekao, nije imao neprijatelja i u sobi nije bilo pokušaja da se ukrade novac ili druga vrednost. Čitav dan sam u glavi prevrtao te činjenice, pokušavajući da nađem neku teoriju koja bi ih uskladila, kao i da pronađem liniju najmanjeg otpora za koju je moj jadni prijatelj uvek govorio da je polazna tačka za svaku istragu. Priznajem, nisam imao uspeha. Istog dana uveče šetao sam kroz park i oko 6 sati stigao na ugao Oxford Streeta sa Park Lane-om. Jedna grupa besposličara zurila je u jedan prozor i skrenula mi pažnju prema kući koju sam došao da vidim. Jedan visok, mršav čovjek s naočarima zatamljenih stakala, za koga sam bio čvrst uveren da je policajac u civilu, objašnjavao je nešto, a ljudi su se bili okupili i slušali. Približih se i ja što sam više mogao, ali su njegove observacije bile toliko apsurdne da sam se sa gađenjem udalje. Pritom sam se sudario s nekim postarim, oronulim čovekom koji je stajao iza mene i izbio mu iz ruku nekoliko knjiga koje je nosio. Dok sam podizao knjige sa zemlje, na jednoj od njih sam pročitao naslov "Poreklo obožavanja drveća", što me je navelo na pomisao da se nesumnjivo radi o nekom sirotom bibliofilu koji sakuplja ovakva retka izdanja, bilo da bi trgovao ili iz hobije. Pokušah da mu se izvinim zbog nezgode i razabrah da te nesrećne knjige, o koje sam se tako nesrećno ogrešio, u očima njihovog vlasnika predstavljaju pravu dragocenost. On se, prezrivo uzdahnuši, okrenuo od mene i njegova zgurena leđa i beli zalisci su nestali u gomili. Moja zapažanja na kući Park Lane 427 nisu doprinela rasvetljavanju problema koji me je zanimao. Sama kuća bila je odvojena od ulice niskim zidom sa železnom ogradom,
koji ukupno nije bio više od 5 stop. Zato je bilo sasvim lako ući u vrt, ali prozor je bio potpuno nedostupan, jer nije bilo ni vodovodne cevi, ni bilo šta drugo uz pomoć čega bi spretan čovek mogao da se popne. Zbunjeniji nego ikad, krenuo sam nazad u Kensington. Nisam proveo ni 10 minuta u svojoj ordinaciji, kad u sobu uđe služavka i reče da neko želi da me poseti. Na moje iznenađenje, to nije bio niko drugi nego onaj moj ljubitelj knjiga, čovek šiljatog, smežuranog lica, uokvirenog sedom kosom, s čitavim tucetom njemu dragocenih knjiga pod desnom miškom. "Iznenađeni ste što me vidite, gospodine," reče on neobičnim, groktavim glasom. Priznao sam da me iznenadio. "Znate, ja imam savest, gospodine, i kada sam video da ulazite u ovu kuću, hramajući za vama, odmah sam pomislio da uđem i vidim tog ljubaznog gospodina i da mu kažem da ako sam bio malo grub, bilo je to bez ikakve zle namere, i ujedno da vam zahvalim što ste mi pokupili moje knjige." "Vi preterujete," rekoh mu, "a smem li da vas pitam kako znate ko sam?" "Pa eto, gospodine, izvinite zbog moje nametljivosti, ja sam vaš sused. Na uglu Church Streeta imam malu knjižaru. Verovatno ste i vi ljubitelj knjiga, gospodine. Evo, Britanske ptice, Katul, Sveti rat, svaka je u bescenji. Sa 5 zvezaka možete odmah da popunite prazninu koju vidim na drugoj polici. Ne izgleda baš uredno, zar ne?" Ja okrenu glavu prema ormaru za knjige i kada sam se ponovo okrenuo prema neznancu, pred mojim pisaćim stolom stajao je i smejao mi se Sherlock Holmes. Skočivši na noge, zaprepašćeno sam ga gledao i onda izgleda pao u nesvest po prvi i posljednji put u životu. Sa sigurnošću se sećam da mi je neka sivkasta magla zaigrala pred očima, a kada mi se vid raščistio, osjetih da mi je okovratnik raskopčan i kako me ustima peče brendi. Holmes se nagnuo nad moju stolicu sa flašom u ruci. "Dragi moj Watsone," obrati mi se dobro poznat glas, "dugujem vam 1000 izvinjenja. Nisam ni slutio da bi vas ovo tako pogodilo." Ja ga zgrabih za ruku. "Holmes," viknuh, "jeste li to stvarno vi? Da li je moguće da ste vi još živi? Je li moguće da ste uspjeli da se popnete iz onog strašnog ponora?" "Čekajte malo," odvrati on. "Da li ste sigurni da ste sposobni za razgovor? Zadao sam vam ozbiljan šok svojim nepotrebno dramatizovanim nastupom." "Sada sam dobro, ali zaista, Holmese, ne mogu da verujem sopstvenim očima. Bože blagi, kad pomislim da to baš vi od svih ljudi stojite u mojoj ordinaciji..." Ponovo ga uhvatih za rukav i opipah mu mršavu ruku. "Ne, niste vi nikakav duh," rekoh. "Dragi moj druže, srećan sam i presrećan što vas ponovo vidim. Sedite i ispričajte mi kako ste uopšte mogli da se izvučete iz one strašne klisure." On sede naspram mene i na svoj neusiljeni način pripali cigaretu. Bio je još odeven u otrcani dugi kaput kakav obično imaju na sebi stari knjižari, ali je preostali deo te knjižarske garderobe ležao u vidu jedne gomile belih vlasi i hrpe starih knjiga na stolu. Holmes je izgledao još mršaviji i življi nego pre, ali mu se na orlovskom licu ogledalo mrtvačko bledilo, pa sam po tome zaključio da u posljednje vreme nije vodio zdrav život. "Radujem se, Watsone, što mogu da se ispružim," reče on. "Čovek se nimalo ne osjeća prijatno kad mora satima za čitavu stopu da skraćuje svoj rast. A sad, dragi moj druže, u okviru objašnjenja koje vam dugujem, prestoji nam jedna noć veoma teškog i opasnog posla, ukoliko smem da zamolim za saradnju. Možda bi bolje bilo da vam čitavo stanje objasnim kada se taj posao završi." "Suviše sam nestrpljiv, voleo bih da čujem sve odmah." "Hoćete li sa mnom noćas?" "Kud god i kad god želite." "To je zaista kao iz naših starih dana. Imaćemo vremena za dobar ručak pre polaska. A sada, što se tiče onog ponora. Nisam imao poteškoća da izađem iz najprostijeg razloga što u njemu nisam nikada ni bio." "Nikada niste ni bili u provaliji?" "Nisam, Watsone, nikada. U pismu sam vam rekao celu istinu. Kada sam ugledao mračnu priliku pokojnog profesora Moriartija kako stoji na uskoj stazici kojom se izlazilo na čistinu, bio sam uveren da mi se životni put približio kraju.
Iz njegovih sivih očiju izbijala je neizmenljiva odluka. Zato sam razmenio neke opaske sa njim i dobio ljubaznu dozvolu da napišem kratku belešku koju ste kasnije dobili. Pismo sam, zajedno sa kutijom za cigarete i planinarskim štapom, ostavio na mestu gde ste ih vi potom našli, a zatim sam se uputio stazicom ispred svog protivnika, sa Moriartijem za petama. Stigavši na kraj staze, ja se okrenuh. Nije potegao oružje, nego je nasrnuo na mene, obuhvativši me rukama. Znao je da je izgubio igru i samo je hteo da mi se osveti. Doteturali smo se zajedno do same ivice provalje. Srećom, ja se ponešto razumem u japanski način nrvanja, koji mi je već u više navrata spasio život i pomogao mi je i ovog puta. Ja se otrgnuh iz njegovog zagrlja, a on onda uz strašan krik poče da mlatara rukama po vazduhu. Ali uprko svim naporima, nije mogao da održi ravnotežu i onda je upao u provaliju. Provirio sam preko ivice ponora i video sam kako pada u dubinu. Onda je udario stenu, odbio se od nje i pljusnuo u vodu. Zapanjeno sam slušao to Holmesovo objašnjenje, dok je istovremeno pućkao dim cigarete. Ali tragovi, uzviknuo sam, svojim sam očima video na stazi dva traga, ali ni jedan u povratnom smeru. Evo kako je do toga došlo. U trenutku kada je nestao profesor, shvatih da sam se našao u izvanrednoj srećnoj prilici. Znao sam vrlo dobro da, osim profesora, ima i drugih ljudi koji su se zakleli da će mi doći glave. Bio sam siguran da će se kod najmanje trojice, zbog pogibije njihovog vođa, još više razviti želja za osvetom. A to su bili opasni ljudi. Bio sam siguran da će me neko od njih pronaći, a onda će oni, ako ceo svet bude uveren da sam mrtav, postati još bezobzirniji. Još će jasnije da pokažu svoje pravo lice i ja ću ih utoliko lakše uništiti. Onda će iza mene doći čas da objavim da se još uvek nalazim u carstvu živih. Tako mi je brzo radio mozak da verujem da sam sve to smislio još pre nego što je profesor Moriarty dospeo do dna vodopada Reichenbach. Onda sam se uspravio i ispitao liticu koja se nalazila iza mene. U vašem slikovitom opisu tog događaja, koji sam sa interesovanjem pročitao nekoliko meseci kasnije, tvrdite da je litica bila vertikalna. To nije baš tačno. Na njoj ipak bilo malih uporišta za stopalo. Malo više na njoj se i izbočila i jedna zaravan. Sama litica je bila toliko visoka da je bilo očigledno nemoguće popeti se, a bilo je nemoguće i da se vratim onom vlažnom stazom, a da pritom ne ostanem trag. Ipak mogao sam da okrenem čizme, kao što sam već radio u sličnim prilikama, ali tri niza tragova u istom pravcu jasno bi ukazivali na neku prevaru. Sve u svemu, najbolje je bilo da rizikujem uspon. Nije to bio prijatan poduhvat, Watsone. Ispod mene je urlao vodopad. Ja nisam čovek bujne mašte, ali časnu vam reč dajem, stalno mi se činilo da čujem Moriartyjev glas kako vrišti na mene iz tog ponora. I najmanja greška bi me koštala glave. Kad god bi mi kliznuo iz ruke neki mali busen ili bi mi se stopalo omaklo iz nekog žljeba na steni, mislio sam da mi je došao kraj. Ali ipak sam se pomerao kako tako, sve dok se nisam dohvatio stenovite izbočine od nekoliko stopa pokrivene mekom vlažnom mahovinom. Tu sam uspeo da se savršeno dobro smestim. Ležao sam tako neopažen, udobno ispružen i kada ste vi, dragi moji Watsone, naišli, a zajedno sa vama i svi oni koji su, poput vas, stoliko saučešća, bezuspešno ispitivali okolnosti moje smrti. Najzad kada ste vi, došavši do jedinog mogućeg, pa ipak potpuno pogrešnog zaključka, otišli u hotel, ja sam ostao sam. Mislio sam da je toj mojoj avanturi došao kraj kada mi je jedan potpuno neočekivani događaj pokazao da se sva iznenađenja još nisu izređala. Svrha litice o koju sam se bio zakačio odvali se odjednom jedan veliki kamen koji se skotrljao pored mene i pao na stazu pa odskočio i strovalio se u provaliju. U prvi mah pomislih da se radi o slučaju, ali čas zatim kad pogleda gore, primetih kako se na ivici grebena ocrtava prema tmurnom nebu glava jednog čoveka. A zatim se pokrenu još jedan kamen. Ovaj pogodi samu izbočinu na kojoj sam ležao i to nepunu stopu od moje glave. Bilo mi je sasvim jasno šta to znači. Moriarty nije bio sam. Dok se on okomio na mene, jedan njegov saučesnik bio je na straži.
Jedan jedini letimičan pogled na tog zlikovca uverio me je da imam posla sa opasnim čovekom. Izdaleka, neprimećen, on je bio jedini očevidac profesorove smrti i mog spasenja. Videvši kako se završila borba između mene i profesora, popeo se zaobilaznim putem na vrh grebena i odande pokušavao da ispuni ono u čemu njegov drug nije uspeo. Nisam stigao da o svemu tome dugo razmišljam. Ubrzo ugledah još jednom to surovo lice kako se nadnelo nad sam vrh grebena i posmatralo me. Bio sam svestan da je to nagoveštaj još jednog kamena. Rukama i nogama dokopah se nekako stazice. Mislim da nisam to hladnokrvno uradio. Bilo je to 100 puta teže od pentranja. Sva sreća što nisam imao vremena da mislim na opasnosti, jer je uskoro drugi kamen proletao pored mene upravo u trenutku kada sam visio u vazduhu držeći se rukama o ivicu izbočine na kojoj sam do malo čas ležao. Na polovini puta okliznuh se, ali sav krvav iscepan, padoh, hvala Bogu, ipak na stazu. Dadoh se u beg, prevalih 10 milja preko jedne planine u najvećem mraku i nedelju dana kasnije osvanuh u Firenci, potpuno uveren da niko na svetu ne zna šta se sa mnom zapravo dogodilo. Sve to vreme imao sam samo jednu pouzdanu osobu, mog brata Mycrofta. Dugo vam izvinjenje, dragi moj Watsone, ali je bilo jako važno da se veruje da sam mrtav i sasvim je sigurno da vi ne biste tako uverljivo opisali moj nesrećni kraj da niste i sami verovali da je to istina. Nekoliko sam se puta u posljednje 3 godine latio pera da vam pišem, ali sam se svaki put predomislio iz straha da biste iz puke simpatije prema meni mogli da napravite neku indiskreciju i tako slučajno otkrijete moju tajnu. Zato sam se i večeras, kad ste mi srušili knjige, odmah odmakao od vas, jer sam upravo tada bio u opasnosti, a svaki vaš izraz iznenađenja ili uzbuđenja mogao je samo da skrene pažnju na mene i, ukoliko bi se saznalo ko sam, da izazove najteže nepopravljive posljedice. Mycroftu sam ipak morao da se poverim da bih od njega mogao da dobijam potreban novac. Kako se stvari u Londonu nisu razvijale onako kako sam se ja nadao, s obzirom na to da su na suđenju Moriartijevoj bandi puštena na slobodu njena 2 najopasnija člana koji su moji smrtni neprijatelji, ja sam pune 2 godine putovao po Tibetu i iskoristio pritom priliku da posetim Lasu gde sam nekoliko dana proveo sa Dalaj Lamom. Čitali ste verovatno o značajnim istraživanjima Norvežanina Sigersona. Siguran sam da vam ni na kraj pameti nije bilo da u stvari dobijate vesti od svog prijatelja. Zatim sam bio u Persiji, pa sam onda otišao da vidim Meku, bio u kratkoj ali zanimljivoj poseti kod kalifa u Kartumu i o ishodu te posete izvestio sam Foreign Office. Kada sam se vratio u Francusku, proveo sam nekoliko meseci na francuskom jugu u jednoj laboratoriji u Montpellieru gde sam se bavio istraživanjem ugljenih derivata. Kada sam ovaj posao priveo uspešno kraju i saznao da je sada ostao u Londonu još samo jedan od mojih neprijatelja, spremao sam se za povratak koji je ubrzan vestima o tajanstvenom i pažnje vrednom događaju u Park Lane. Taj me je slučaj privlačio ne samo svojom neobičnošću, već čini mi se i time što mi je pružio priliku da s njim u vezi rešim i neka pitanja koje su se ticala lično mene. Zato sam bez daljeg odlaganja krenuo u London, potražio samog sebe u Baker Streetu, doveo gospođu Hudson u pravo histerično stanje i utvrdio da mi je Mycroft sačuvao i stan i sve moje papire u istom onakvom stanju kakvom su bili kada sam ih ostavio. I tako sam se eto, dragi moj Watsone, danas u 2 sata ponovo našao u svom starom stanu, u svojoj staroj fotelji, s jednom jedinom željom da ponovo vidim svog starog prijatelja Watsona, ovoga puta u novom stanu koji je on tako lepo sredio. Toliko je bila upečatljiva priča koju sam slušao te aprilske večeri, priča koja bi bila potpuno neverovatna da je nije potvrđivalo prisustvo visokog, vitkog čoveka, prodornog izraza lica koje, verovao sam, nikada više neću videti. Na neki način je to shvatio na osnovu mog tužnog ponašanja, pa mi je svoju simpatiju izrazio više svojim ophođenjem prema meni nego rečima. Najbolji protivotrov za tugu, dragi moj Watsone, je rad, reče on, a ima posla za nas obojicu večeras i, ukoliko ga noćas završimo sa uspehom,
može se reći da smo opravdali naše postojanje na ovoj planeti. Uzalud sam ga molio da mi kaže više. Do sutra ujutru vidjet ćete i saznati sve. Imamo da razgovaramo o 3 protekle godine. Neka to bude dovoljno do 9:30, a tada ćemo krenuti na značajan poduhvat u nenastanjenoj kući. Bilo je zaista kao u stara vremena, dok sam, kada je došlo vreme, sedeo pored njega u dvokolici s revolverom u džepu, ustreptalog srca pred dolazećom avanturom. Holmes je bio hladan, odlučan i miran. Za vreme vožnje, pri svakoj refleksiji uličnih svetiljki na njegovom ozbiljnom licu, video sam kako se mršti i steže tanke usne. Kakvu ćemo goropadnu zver loviti u mračnoj džungli londonskog kriminalnog šljama nisam znao, ali po držanju tog velikog lovca jasno sam video da je u pitanju veoma ozbiljan poduhvat. A pri tome mi je podrugljiv osmeh koji je sa vremena na vreme preletao preko njegovog asketskog lica proricao da se sve to neće dobro završiti po objekat naše potere. Činilo mi se da se vozimo prema Baker Streetu, ali Holmes zaustavi kola na uglu Cavendish Square-a. Kada sam sišao s kola, primetio sam da se osvrtao desno i levo. Tako je kod svakog narednog ugla veoma pažljivo motrio da li ga neko prati. A i pravac naše kretanja bio je zaista sasvim neobičan. Holmes je izvanredno dobro poznavao sve londonske prolaze, pa se i ovom prilikom sigurnim korakom veoma brzo probijao kroz čitavu mrežu staja i konjušnica za koje nisam ni znao da postoje. Najzad izbismo uličicu koja se sastojala od bednih kućeraka veoma mračnog izgleda, a odande krenusmo Manchester Streetom u Blandford Street. Tu Holmes zaokrenu brzo u jedan uski prolaz, prođe kroz neka drvena vrata u jedno napušteno dvorište, a zatim otvori ključem zadnja vrata na jednoj kući. Obojica uđosmo, a on onda zaključa vrata. U čitavoj kući je vladala gusta tama. Po tome sam odmah zaključio da je kuća prazna i nenastanjena. Pri svakom našem koraku glasno bi odjeknulo škripanje i pucketanje dasaka drvenog poda, a moja ispružena ruka je dodirnula zica kojeg su visile iscepane tapete. Osjetih tada kako me hladni, tanki Holmesovi prsti hvataju za ručni zglob, zatim me je poveo duž nekakvog dugačkog hola, sve dok nisam ugledao tamno okno iznad vrata. Tu Holmes iznada zaokrene desno i mi se nađo smo u velikoj, četvrtastoj praznoj sobi, mračnoj uglovima, a tek na sredini nešto malo osvetljenoj svetlom koje je dopiralo sa ulice. Bez ikakve lampe na dohvat ruke, u toj prostoriji sa strašno prašnjavim prozorom, jedva smo nazirali jedan drugog. Moj prijatelj mi je položio ruku na rame, prišao mi i šapnuo. Znate li gde se nalazimo? Po svoj prilici u Baker Streetu, odgovorih, gledajući iz kolačenih očiju kroz mutni prozor. Tako je, nalazimo se u Camden House-u, nasuprot našem starom stanu. A zašto smo ovde? Zato što se odavde pruža prelep pogled na šaroliko mnoštvo raznih kuća. Dragi moj Watsone, izvinite što vas uznemiravam. Zamolit ću vas da se što obazrivije približite prozoru tako da niko ne može da vas primeti i da bacite jedan pogled na naš stari zajednički stan odakle smo uvek polazili na naše zgode i nezgode. Vidjet ćemo da li se za te 4 protekle godine smanjila moja sposobnost kojom sam vam nekada priređivao iznenađenje. Prikradem se, kako mi reče, i provirim u pravcu tako poznatog prozora. Na prvi pogled trgnem se i uskliknem od iznenađenja. Na prozoru su bile spuštene zavese, a u sobi je goralo svetlo. Prema svetlu, koje je prodiralo kroz zavesu, oštro su se ocrtavali tamni obrisi senke jednog čoveka koji se zavalio u fotelju. Tu nije moglo da bude sumnje. Isto držanje glave, ista ramena, iste one poznate oštre crte lice. Lice je profilom bilo okrenuto prema zavesi, pa se u prozorskom okviru činilo kao starinska silueta kakvu su naši preci voljeli da stavljaju u okvir. Bila je to prava slika i prilika Sherlocka Holmesa. Toliko se iznenadih da sam ga uhvatio rukama da bih se uverio da je on ipak tu pored mene. A on se prebijao od prigušenog smeha. Pa, reče, Bože, dragi, viknuh, pa to je neverovatno.
Nadam se da mi za protekli godina nije presahnuo izvor svestranih mogućnosti kojima sam nekada raspolagao i da ih još uvijek nije načeo zaborav, reče on. Osjetih kako mu iz glasa provejava ponos koji osjeća umetnik uživajući u sopstvenoj kreaciji. Mnogo liči na mene, zar ne? Zaklao bi se da ste to vi, odvratih. Za to delo posebno je zaslužan gospodin Oskar Menije iz Grenobla. Trebalo je nekoliko dana da ga uobliči. To je u stvari poprsje od voska. Ostalo sam podesio tokom moje posete Baker Streetu ovog popodneva. Ali zašto? Zato, dragi moji Watsone, što imam najjači mogući razlog da želim da neki ljudi misle da sam tu umjesto negde drugde. Mislite li da je kuća pod prismotrom? Ja znam da je pod prismotrom. Čijom? Pod prismotrom mojih starih neprijatelja, šarmantnog društva čiji vođa leži na dnu vodopada Reichenbach. Imajte na umu da samo oni znaju, i to samo oni, da sam još uvek živ. Uvereni su da ću se pre ili kasnije vratiti u svoj stan. Neprekidno su osmatrali, a jutro su videli da sam došao. Kako znate? Čim sam pogledao kroz prozor, prepoznao sam stražara. To vam je jedan dosta bezopasan tip, po imenu Parker, po zanimanju garoter i dobar svirač na jevrejskoj harfi. On mi ni ne zadaje nikakve brige. Mnogo mi više brige zadaje onaj neuporedivo opasniji čovjek koji stoji iza njega, nerazdvojni Moriartijev prijatelj. Onaj isti čovjek koji je bacao kamenje sa grebena, najlukaviji i najopasniji zlikovac u Londonu. Eto, to je Watsone čovjek koji mi se noćas nalazi za petama, a koji ne sluti da smo zapravo mi njemu za petama. Planovi mog prijatelja postepeno su počeli da mi se otkrivaju sami od sebe. Iz ovog podesnog zaklona posmatrači su posmatrani, a uhode uhođene. Jasna senka preko puta nas bila je mamac, a mi smo bili lovci. Stajali smo u mraku, čuteći i motrili prilike koje su žurno dolazile i odlazile. Holmes je bio tih, nepomičan, ali rekao bih napet, a njegove oči su netremice posmatrale reku prolaznika. Noć je bila mračna i olujna, a vetar je oštro duvao niz ulicu. Mnogobrojni prolaznici su se kretali gore-dole, većina dobro umotana u svoje ogrtače i šalove. Jedan put ili dva put učinilo mi se da vidim neku priliku koju sam već jednom video da je prošla. Naročito su mi pala u oči dvojica koji su se sklonili od vetra u kapiju jedne kuće koja se nalazila malo podalje od one u kojoj smo se mi bili sklonili. Pokušao sam da svom prijatelju skrenem pažnju na njih, ali me je on samo odbio i nastavio da netremice gleda šta se zbiva na ulici. Počeo je nemirno da se premešta s noge na nogu i nervozno da tapka prstima po zidu. Bilo mi je jasno da postaje nervozan i da mu se planovi ne odvijaju po zamisi. Najzad kada je već uveliko počela da se približava ponoć, pa je ulica već počela da se prazni, Holmes se veoma uzbuđeno ushodao gore dole po sobi. Upravo sam se spremao da mu nešto primetim, kada mi pogled pade na onaj osvetljen prozor i ja se iznadih upravo kao maločas. Uhvatio sam Holmesa za ruku i prstom mu pokazao na prozor. Senka se pomerila, viknuo. I zaista, prema nama nije bio više okrenut profil glave, već potiljak. Posljednje tri godine nisu otupile ni Holmesovu uvek budnu narav, ni njegovo strpljenje. O tome nije moglo biti sumnje. A nisu mu umanjile ni umne sposobnosti. Naravno da se pomirila, reče on. Ne mislite valjda da sam ja šeprtlja koja postavlja lutku tako da najopasniji ljudi Evrope mogu da primete prevaru. Ima dva sata od kako smo u ovoj sobi i gospođa Hudson je već 8 puta promenila položaj lutke. Tačnije svakih četvrt sata. Ona to izvodi iza lutke, tako da se njena senka ne može videti. Ah, uzdahnuo je prigušeno sa uzbuđenjem. Pri slabom svetlu mogao sam samo da vidim kako isturio glavu i sav se ukočio u napregnutoj pažnji. Možda ona dvojica još uvek čuče u kapiji, ali ja više nisam mogao da ih vidim. Sve je bilo tiho i mračno, izuzev onog blještavog, žutog zastora pred nama sa siluetom koja se ocrtava u sredini. Ponovo u tišini začuh šištav zvuk potisnutog uzbuđenja.
Trenutak zatim, on me povuče u najmračniji kutak sobe i ja osjetih na svojim ustima njegovu ruku koja me upozoravao da ćutim. Osjećao sam kako mu podrhtavaju prsti. Nikad nisam video svog prijatelja uzbuđenijeg, a ipak pred nama se pružala samo mračna, pusta i nepokretna ulica. Ali iznenada sam postao svestan toga što su oštrija čula već ranije primetila. Do ušiju mi dopre nekakav tanak, skoro neprimetan zvuk, i to ne iz pravca Baker Streeta, nego iz zadnjeg dela kuće u koju smo se sakrili. Začu kako se otvaraju i zatim zatvaraju vrata, kroz kuću začu se šunjanje kroz hodnik, hod koji je trebao da bude tih, ali je kroz praznu kuću jako ozvanjao. Holmes se osloni leđima na zid i ja isto stežući u ruci dršku revolvera. Dok sam netremice gledao kroz tamu, nazreh nejasnu senku čoveka za nijansu tamniju od crnila iz otvorenih vrata. Čovek zastade jedan trenutak, pa se zatim ušunja u sobu ne obećavajući ništa dobro. Prilika se nalazila već na svega 3 jarde od nas, ta preteća pojava, i već sam se pripremio da se bacim na njega, kad mi sinu kroz glavu da taj ne sluti da smo mi u sobi. Čovjek prođe gotovo tik uz nas, prikrade se prozoru i otškrinu ga veoma obazrivo i tiho, povukavši ga od ozdo na gore za čitavih pola stope. Zatim je gurnuo glavu u otvor i lice mu kroz zaprašeno staklo obasja svetlo sa ulice. Činilo se da je izvan sebe od uzbuđenja. Oči su mu sijale kao zvezde, a na licu mu se video grčeviti napor pažnje. Bio je to stariji čovek, tankog, šiljatog nosa, ćelave glave sa ogromnim sedim brkovima. Cilindar mu je gurnut unazad na potiljak, a kroz raskopčano grtač ispod fraka belela se svečana košulja. Lice mu je bilo mršavo, mračno, grubo i izbrazdano. U ruci je imao nešto nalik na štap, ali kada je to položio na pod, odjeknuo je metalni zvuk. Zatim izvuče iz džepa ogrtača jedan krupan predmet, pa se baci na nekakav posao koji se završio tako što je nešto glasno, oštro kvrcnulo, kao kada se opruga vrati na svoje mesto. Stalno klečeći na podu, nagnuo se napred, pa se svom težinom i snagom upreo neku polugu, i mi začusmo neprijatnu škripu kao od nekog uvrtanja, nakon čega je opet nešto šljocnulo. Čovek se zatim uspravi. U ruci je držao neki predmet nalik na pušku s neobično nezgrapnim kundakom. Otkočivši zatvarač, napunio je pušku, a zatim zatvarač ponovo šljocnuo. Potom je čučno i položio kraj puščane cevi na ivicu otvorenog prozora i video sam kako su mu dugački brkovi dotakli kundak i kako mu je pogled cevao. U trenutku kada je nameštao kundah na rame, začuh kako je tiho zadovoljno kliknuo i bio se sav ustremio na svoj začuđujući cilj. Na tamnu siluetu iza žute zavese. A onda se načas ukrutio, postao nepomičan i najzad odapeo. Začuo se neobičan glasan fijuk, a zatim kristalni prasak slomljenog stakla. Holmes skoči s mesta kao tigar na leđa strelca i obori ga po trbuške na zemlju. On se uspravi u trenu snažno, grčevito ščepa Holmesa za grlo, a ja ga onda drškom pištolja udarih po glavi, tako da je ponovo pao na pod. Pao sam na njega i držao ga, a moj kamarad je dunuo pištaljku. Odmah se začuše trčeći koraci po trotoaru i kroz ulaz u sobu uleteše 2 uniformisana policajca i jedan detektiv u civilu. "Vi ste Lestrade," reče Holmes. "Ja sam, gospodine Holmes. Taj sam posao preuzeo lično. Dobro je vidjeti vas ponovo u Londonu, ser. Možda vam moja mala neslužbena pomoć neće biti na odmet. 3 nerasvetljena ubistva u godinu dana nisu neki uspeh, Lestrade. Ali zato ste u neobičnom slučaju Molsi postupili protivno svojim običajima, tako da kažem. Postupili ste vrlo dobro. Sada smo već svi pustili. Naš zarobljenik je teško disao, a kraj njega sa obe strane stajao je po jedan snažan policajac. Na ulici su već počeli da se skupljaju besposličari, pa Holmes priđe prozoru, zatvori ga i spusti zavesu. Kod Lestrade se nađoše 2 svetiljke, a i policajci otvoriše svoje prigušene svetiljke, tako da sam mogao najzad da osmotrim našeg zarobljenika. Prema meni se okrenu čovek muževnog ali opakog lica.
sa čelom filozofa gore i senzualnom vilicom dole, čovjek je izgledao kao sposoban da čini i dobro i zlo. Njegove okrutne, plave oči s teškim kapcima sa izrazom cinika, njegov surovi, izazivački nos, pa preteće istaknute obrve, sve su to zapravo bili signali opasnosti. Ni na jednog od nas se nije ni osvrnuo, osim na Holmesa, u čije je lice upiljio pogled sa izrazom mržnje i zaprepašćenja, stalno mrmljajući. Sotono, ponavljao je. Lukava, lukava sotono. Ah, pukovniče, reče mu Holmes, doterujući svoj zgužvani okovratnik. Putovanju je kraj kada se ljubavnici sretnu, kako to kaže stari pozorišni komad. Nisam, čini mi se, imao zadovoljstvo da se sretnem s vama još od vremena kada ste me onoma tako ljubazno počastili svojom pažnjom dok sam ležao na onoj izbočini iznad vodopada u Reichenbachu. Pukovnik je stalno kao opčinjen zurijom mog prijatelja. Ti lukavi, lukavi đavole, bilo je sve što je mogao da kaže. Još vas nisam predstavio, reče Holmes. Ovaj gospodin, pukovnik Sebastien Morin, služio je nekada u indijskoj armiji njenog veličanstva i bio je najbolji lovac na velike zveri kojeg je ikada imalo naše istočno carstvo. Mislim, pukovniče, da neću pogrešiti ako kažem da ste u broju tigrova do danas nepremašeni. Besni starac nije rekao ništa, ali je i dalje zurio u mog prijatelja svojim divljačkim pogledom, a oštrim brkovima i sam je nevjerovatno ličio na tigra. Čudim se da je ovo moje sasvim jednostavno ratno lukavstvo moglo da zavara jednog tako prepredenog šikarija, reče Holmes. Sigurno vam je poznato. Zar niste nikad upotrebili kao mama za tigra neku kozu i privezali je za drvo iza koga ste onda napravili zasedu s puškom u ruci? Ova nenastanjena kuća u stvari je moje drvo, a vi moj tigar. I vi ste po svoj prilici imali po nekoliko pušaka pri ruci za slučaj da se pojavi nekoliko tigrova odjednom ili za slučaj, što nije verovatno, da prvi put promašite. A ovi, i on pokaza rukom na nas, to su moje rezervne puške. Poređenje odgovarajuće. Pukovnik Morin u nastupu besa pokuša da kidiše na Holmesa, ali ga dva policajca zadržaše. Strašno je bilo i pogledati njegovo besno lice. Priznajem da ste imali malo iznenađenje za mene, reče Holmes. Nisam predvideo da ćete se i vi koristiti ovom nenastanjenom kućom i njenim korisnim čeonim prozorom. Mislio sam da ćete ovaj posao izvesti sa ulice gde su vas čekali Lestrade i njegovo društvo. Osim toga, sve je bilo očekivano. Pukovnik Morin se okrenuo prema detektivu. Možda imate, a možda nemate zakonskog osnova za hapšenje, reče on. Ali nema razloga da trpim uvrede ove osobe. Ako sam u rukama zakona, onda neka se stvari urade po zakonu. Pa, to je sasvim umesna primjedba, reče Lestrade. Gospodine Holmes, imate li još nešto da izjavite pre nego što pođemo? Holmes podiže tešku vazdušnu pušku spoda i stade pažljivo da pregleda njen mehanizam. Divno jedinstveno oružje, reče, bešumno, a sa strašnom snagom. Poznajem Nemca von Herdera, slepog mehaničara koju je napravio po narudžbi profesora Moriartija. Ima već nekoliko godina kako znam za nju, ali još nikad mi se nije pružila prilika da njome rukujem. Lestrade, preporučujem pušku i metke koje odgovaraju vašoj posebnoj pažnji. Budite sigurni u to, gospodine Holmes, reče Lestrade dok su svi krenuli prema vratima. Imate još nešto da kažete? Samo da vas pitam, za koje delo ćete ga optužiti? Kako za koje delo, gospodine? Pa naravno, za pokušaj ubistva gospodina Sherlocka Holmesa. Nemojte, Lestrade. Ne bih želeo da se uopšte pojavljam povodom tog slučaja. Vama i samo vama pripada zasluga za to značajno hapšenje. Da, Lestrade, ja vam čestitam. Svojom uobičajenom hrabrošću i lukavstvom ste ga uhvatili. Uhvatio? Koga sam uhvatio, gospodine Holmes? Čoveka za kojim cela naša policijska služba bezuspešno traga, pukovnika Sebastiana Morena, koji je ubio plemenitog Ronalda Edera ispalivši iz vazdušne puške metak u otvoren prozor na pročelju drugog sprata kuće broj 427 u Park Lane-u dana 30. prošlog meseca. Eto, to je optužnica Lestrade.
A sad, Watsone, ako ste u stanju da izdržite promaj od razbijenog prozora, mislim da ćete u mojoj radnoj sobi uz cigaru moći sebi da dopustite pola sata korisne razonode. Zahvaljujući nadzoru Mycrofta, Holmesa i neposrednoj brizi gospođe Hudson, naša nekadašnja zajednička prostorija nije se nimalo izmenila. Istina, bila je neobično uredna, ali je inače ceo raspored u njoj bio kao nekada. U njoj se još uvek nalazio i ugao za hemijska ispitivanja i kiselinom nagrižan kartački sto. Na polici se još uvek nalazio ceo niz debelih svezaka sa isečcima i knjigama sa raznoraznim obaveštenjima, koje bi sigurno mnogi naši sugrađani sa užitkom spalili. Dijagrami, kutija s violinom i raf za lule, pa čak i persijska papuča u kojoj se nalazio duvan. Sve sam to primetio kada sam se osvrnuo oko sebe. U sobi su se nalazile dve prilike. Jedna je bila gospođa Hudson koja nam se srdačno osmehivala, a druga je bila ona lutka koja je odigrala tako značajnu ulogu u našoj noćašnjoj avanturi. Lutka je predstavljala tako dobro izrađenu voštanu figuru mog prijatelja da je bila prava njegova slika i prilika. Postavljena na onižem stočiću i ogrnuta Holmesovim kućnim haljetkom, posmatrana s ulice, uopšte nije izgledala kao varka. Nadam se, gospođo Hudson, da ste preduzimali sve mere opreza. Prilazila sam je klečeći, gospodine, onako kako ste mi rekli. Izvanredno, vrlo dobro ste izveli stvar. Jeste li utvrdili kuda je odleteo metak? Jesam, gospodine. Plašim se da je oštetio vašu lepu bistu, prošavši ravno kroz glavu, pa je udario o zid, a onda se odbio i pao na tepih. Podigla sam ga odande, evo ga. Holmes ga pruži meni. Kao što vidite, Watsone, mekan revolverski metak. Genijalno smišljeno. Ko bi naime očekivao da će takvo nešto biti ispaljeno iz vazdušne puške? Sve u redu, gospođo Hudson. Mnogo sam vam zahvalan za vašu pomoć. A sad, Watsone, da vas vidim ponovo kako sedite u svom starom naslonjaču. Imam nekoliko tačaka koje bih želeo da raspravim sa vama. On zbaci sa sebe otrcani dugački kaput, pa skinuvši sa svoje lutke kućni mantil mišje boje, navuče ga na sebe i postade opet onaj stari Holmes. Stari šikarija još uvijek ima dobre živce i sokolove oči, reče on smejući se i razgledajući pritom razmrskano čelo na poprsju. Olovna kugla kroz potiljak i pravo u mozak. To je bio najbolji strelac u Indiji, a mislim da ih i ovdje u Londonu ima vrlo malo boljih. Jeste li čuli za njega? Ne, nisam. Pa da, slava je takva. U svoje vreme, ako se dobro sećam, niste ni čuli za profesora Moriartija, jedne od najjačih glava ovog stoljeća. Molim vas, dodajte mi sa police one biografije. On se zavali u svoju fotelju i poče nehajno da prelistava stranice. Moja zbirka pod slovom M upravo je odlična reč. Dovoljan je već sam Moriarty da se to slovo istakne. Pa tu je i trgovac Morgan, i zlogasni Meridiju, pa Matthews koji mi je izbio levi očnjak u čekaonici stanice Charing Cross i, najzad, evo i našeg noćašnjeg prijatelja. On mi doda knjigu i ja pročitah. Moren Sebastian, pukovnik, nezaposlen. Ranije u prvom bengalskom pionirskom puku. Rođen u Londonu 1840. godine. Sin sera Augustusa Morena, nekadašnjeg ministra Persije. Obrazovan u Etonu i Oxfordu. Služio u kampanjama na Jovaki, u Afganistanu i Harakijabu, Šerpuru i Kabulu. Pisac knjige, krupna divljač na Himalajima 1881. 3 mjeseca u džungli 1884. Adresa Conduit Street, klubovi Anglo-Indijski, Tankerville, Bagatelle Card. Na ivici lista stajalo je ispisano Holmesovim sigurnim rukopisom. Drugi najopasniji čovjek u Londonu. To je prosto da se čovjek zaprepasti, rekoh vraćajući mu knjigu. Život tog čovjeka predstavlja časnu vojničku karijeru. To je istina, odgovori Holmes. Do izvesne granice držao se dobro. Uvek je bio čovjek čeličnih živaca. U Indiji još uvek kruži priča o njemu kako je otpuzao niz odvodni jarak da bi se dočepao ranjenog tigra ljudoždera. Postoji, Watsone, neko drveće koje raste do izvesne visine, a onda na njemu počnu da se pojavljuju nekakve ekscentričnosti. To može često da se primeti kod ljudi.
Imam teoriju da se kroz razvoj pojedinaca i ispoljava čitav niz osobina njihovih predaka, pa iznenadan obrt u životu svakog čoveka prema dobru ili prema zlu nastane pod jakim uticajem nečega što zapravo potiče iz njihovog porekla. Prema tome, ličnost je u stvari samo jezgroviti izdanak iz istorije čovekove porodice. To nije sasvim uverljivo. Pa, ja i ne tvrdim da je baš tako, ali mako i da je uzrok tome, jedno stoji. Da je pukovnik Moren krenuo pogrešnim putem. U Indiji, bez nekog javnog skandala, nije mogao više da ostane. Tamo je bio penzionisan, pa je onda došao u London i tu došao na loš glas. Upravo u to vreme ga je pronašao profesor Moriarty, pa mu je Moren neko vreme bio načelnik štaba. Moriarty ga je obilato snabdevao novcem, a koristio se njim samo u jednom ili dva izvanredno delikatna slučaja u koje običan zločinac ne bi mogao da zagrize. Možda se sećate smrti gospođe Stuart iz Laudera 1887. godine. Ne sećate se? Ništa za to. Ja sam, vidite, uveren da su u taj zločin bili umešani prsti Morena, ali ništa nije moglo da mu bude dokazano. Tako je bilo sve smišljeno urađeno da nismo mogli da ga optužimo ni onda kada je Moriartyjeva banda bila otkrivena. Sećate li se dana kada sam vas posjetio u vašem stanu pa sam počeo da zatvaram kapke na prozorima u strahu od vazdušne puške? Sigurno ste me onda smatrali nervoznim čovekom. Međutim, ja sam bio potpuno svestan svog postupka jer sam znao za postojanje te naročite puške, a znao sam i to da će da gađa jedan od najboljih strelaca na svetu. Za vreme našeg boravka u Švajcarskoj pratio nas je s Moriartyjem i nimalo ne sumnjam da mi je on priredio onih opakih 5 minuta na stenovitoj izbočini u Reichenbachu. Pretpostavit ćete da sam pažljivo pratio novine za vreme svog boravka u Francuskoj, očekujući strpljivo neku priliku da mu uđem u trag. Dokle god bi on u Londonu bio na slobodi, moj život ne bi bio vredan. Danju i noću osjećao bih njegovu senku nad sobom i on bi pre ili kasnije dočekao svoju priliku. A šta sam ja mogao da uradim? Kada bih ga ugledao, ne bih smeo da ga uzmem na nišan jer bih dospeo na optuženičku klupu. Obratiti se vlastima ne bi imalo nikakvog smisla. Vlasti ne bi smele da se umešaju na osnovu neke, na izgled, plašljive sumnje. Tim putem ne bih postigao ništa. Ali zato sam veoma revnosno pratio vesti o zločinima, svestan da ću jednom ipak naići na njega. Tada je došlo do smrti Ronalda Edera. Došao je najzad i moj trenutak. Imajući u vidu sve što mi je bilo poznato, zar nije bilo očigledno da je ubistvo izvršio pukovnik Moren? Kartao se sa mladićem, otpratio ga iz kluba kući i onda ga kroz otvoren prozor ubio. U to nisam ni najmanje sumnjao. I sami meci su bili dovoljni da mu namaknu omču na vrat. Odmah mi je bilo to jasno. Čim me je njegov stražar primetio, znao sam da će on o tome biti obavešten, a onda će moj iznenadni dolazak dovesti u vezu sa svojim zločinom i to će strahovito da ga uzbudi. Zato sam bio čvrsto uveren da će smesta da pokuša da me ukloni sa svoga puta i da će u tu svrhu upotrebiti svoje ubistveno oružje. U prozor sam stavio odličnu metu i pošto sam unapred upozorio policiju da će možda da bude potrebna na licu mesta, uzgred budi rečeno, vi ste, Watsone, veoma tačno primetili njeno prisustvo na ulazu u onu kuću, izabrao sam za svoju osmatračnicu mesto koje mi se činilo najpogodnijim i ne sluteći da će i on izabrati to isto mesto za svoj napad. A sad, dragi moj Watsone, treba li još nešto da vam objasnim? Treba, rekao. Niste mi objasnili iz kojih je pobuda pukovnik Moren ubio Ronalda Edera. Ah, moj dragi Watsone, sad prelazimo u carstvo nagađanja u kojem može da zastrani najlogičniji um. Na osnovu postojećih činjenica svako može da stvori svoje pretpostavke, pa bi one mogle da budu isto tako tačne kao i moje. Znači da ste vi stvorili svoje? Mislim da činjenice ne bi trebalo teško da budu objašnjene. U istrazi se ispostavilo da su pukovnik Moren i mladi Eder dobili na igri zajedno pozamašnu svotu novca. Moren je nesumnjivo tom prilikom igrao nepošteno. Za tu njegovu sklonost znam već odavno. Eder je onog dana kada se dogodilo ubistvo otkrio da je Moren varao na kartama,
pa je po svemu sudeći razgovarao o tome s njim u četiri oka i tom prilikom mu zapretio da će ga raskrinkati ako ne otkaže dobrovoljno svoje članstvo u klubu i ne obeća da će prestati da se karta. Nije verovao da bi mladić, kakav je bio Eder, bio spreman da na licu mesta izazove javnu bruku raskrinkavanjem jedne ugledne ličnosti od njega toliko starije. Postupio je stoga verovatno onako kako ja i pretpostavljam. Moren bi zapao u bezizlazan položaj da je bio isključen iz svih klubova kojima je pripadao, jer je živeo od novca koji je na nepošten način stekao na kartama. Zato je i ubio Edera, koji je zaključao vrata da ga dame ne bi iznenadile i uznemiravale pitanjima otkud mu novac. U trenutku kada je pokušao da obračuna svotu koju je morao da vrati jer nije hteo da se koristi nepoštenom igrom svog partnera, ovaj ga je ubio. Može li ta pretpostavka da bude prihvaćena? Ne sumnjam da ste pogodili. Ta moja pretpostavka će biti potvrđena na suđenju, u svakom slučaju bilo kako bilo. Pukovnik Moren nam više neće zadavati brige. Von Herderova vazdušna puška ukrašavaće muzej Scotland Yarda, a Sherlock Holmes će ponovo moći slobodno da posveti svoj život onim malim, zanimljivim problemima koji čine kompleksan život Londona.